Šta se događa, ne razumijem. Reci nešto. Nisam te nikad takvog vidjela. Što je? Maja. Mislim da bi bilo najbolje da ti ja prekinemo. Molim. Šališ se, jel da? To je opet ona neka tvoja glupa šala, ha? Mislim, ne misliš ozbiljno, valjda, jel? Ne može biti ozbiljno. Nakon svega što smo ja i ti prošli, pa... ne bi mi to napravio. Gorane, zašto? Zašto to sad, reci mi? Jednostavno, mislim... bi tako bilo najbolje i... Ne vjerujem ti. Lažeš.